Dobrodošli u Srbiju, zemlju u kojoj su mladi toliko snalažljivi da mogu da rade i poslove za koje se nisu školovali. Zemlju gde je posao misaona imenica, zemlju gde se posao prenosi sa kolena na koleno, zemlju u kojoj je posao samo stepenik ka krajnjoj odluci da sreću potražite geografski što dalje možete. Posao je ono od čega se ljudi izdržavaju kad završe srednju školu ili fakultet, ali ne u Srbiji, već u nekoj drugoj zemlji. U ovoj emisiji pokušat ćemo da vam približimo načine uz pomoć kojih ćete jednog dana lakše naći posao i prikazat ćemo vam mlade ljude koji se hrabro bore i ne žele da odustanu i odu. Osnovna funkcija Nacionalne službe za zapošljavanje u Srbiji jeste posredovanje u zapošljavanju. Osnovana je u skladu sa Zakonom o zapošljavanju. Poslodavci podnose prijave potrebe za radnika, nacionalna služba selektuje, upućuje ona lica koje su tražene u prijavi potrebe i to je, tako da kažem, osnovna funkcija. Pored toga imamo zakonom definisane obaveze ili funkcije koje su još profesionalno savjetovanje, privremena novčana naknada za vreme nezaposlenosti i ostale aktivnosti koje su definisane zakonom. Nacionalna služba zapošljava između 15 i 20% evidentiranih lica od ukupnog zapošljavanja u Srbiji. Nebojša Kukić nam je odgovorio koliko je trenutno lica na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje na području Novog Sada. 31.000 je u Novom Sadu nezaposlenih lica, najviše ih ima sa srednjom stručnom spremom, ide oko 9.000, posle toga su lica sa KV radnici, nekvalifikovani radnici i nakon toga su sa visokom stručnom spremom. Znači, najviše sa srednjom stručnom spremom, to je jedna latentna, tako da kažem, stalno broj lica. Nažalost, imamo i dosta nezaposlenih lica i, nažalost, moram da kažem, imamo i jedan broj nepismenih lica u okviru nekvalifikovane populacije. U Srbiji se u proseku čeka na posao oko 18 meseci. Odmeđu toga su lica do 2-3 godine, ali tu je, tako da kažem, najveća dinamika koja prođe ulaskom i izlaskom ta lica, a to je živi organizam, neko se prijavi, neko ode i tako dalje. To je, recimo, neka prosječna čekanje na posao do 3 godine se zaposle. Imamo, naravno, i lica koje duže čekaju posao, ali to bi sad već mogli ući u neku dublju analizu zbog čega je to, ima tu obostranih subjekata i razloga, to je traženje posla, mora da kažem, na lica i traže posao, a i objektivnost nepronalaženja posla za određene specifične zanimanje. Diploma u Srbiji ne garantuje dobijanje posla odmah posle završetka školovanja. Nebojša Kukić kaže da Srbija i dalje, nažalost, ne zadovoljava kvalifikovanom stručnom radnom snagom. Još uvijek smo na jednoj, kao što sam rekao, trećini, odnosno, ajde mogu kažem, populacija je na osnovnom stručnom spremom sa nekvalifikovanom radnom snagom, jedna sa srednjom stručnom spremom i vrlo malo, ako govorimo o procentima, tu je nekih između po jednoj varijanti 9, po jednoj 6% sa visokom stručnom spremom. Tako da mi nedostaje kvalifikovana, tako da kažem, stručna radna snaga, jer poslodavci privatni kada traže neku radnu snagu, on traže da odmah i sad može da stupi na posao i da pokaže svoje znanje. Privid radnog mesta je fenomen karakterističan za našu zemlju. Usled velikog siromaštva koje nas je zadesilo, velike stope nezaposlenosti i male ponude poslova, radnici su spremni da rade bez doprinosa, ali i bez plate, samo da bi se reklo da negde rade. Branimir Dakić je 26-godišnjak koji je završio visoku poslovnu školu strukovnih studija u Novom Sadu, gde je i rođen. Jedan je od velikog broja mladih koji ne radi u struci. Po zanimanju je strukovni ekonomista, a njegovo radno mesto nije kancelarija, već mali kiosk gde prodaje kokice. Ja sam radio na jednom mjestu već ovu delatnost, uvideo kako se radi i da se može zaraditi jako lepo u ovoj delatnosti i zašto da ne, sitno da ekonomišem. Branimir je, kao i većina ljudi koji završe fakultet, očekivao posao u struci. Kada se fakultet završio, naravno, pravila važe drugačija. Ja mislim da nas to jedino na fakultetu nisu naučili da postoje posebna pravila na fakultetu, a posebna pravila u društvu. Tako da smo mi dobili tu diplomu više kao kartu za nekakvu utakmicu. Pa ako si u prvim redovima, možda i pogledaš nešto, a ako još učestvuješ, onda je, mislim, dobitak tvoj. Nije sedeo skrštenih ruku i čekao da mu posao padne sa neba, već je krenuo u nepoznato. Ima jako mnogo slučajeva gde studenti završavaju fakultete pa onda ostanu na tome ili ostanu čak šta više kući u stanu
Hteo sam više, želeo više i malo se potrudio i otvorio ovo. Preko Nacionalne službe za zapošljavanje stekao je pravo da dobije određena sredstva za početak sopstvenog posla. Uz podršku roditelja i preduzetnički duh, Branimir kaže da je za sada uspeo u svojoj namjeri da sam sebi bude gazda. Neki od uslova su bili da ima više od 18 godina i da je nezaposlen. To je jedna vrsta kredita, da kažem. Ta sredstva nisam mogao sam uzeti, već uz pomoć žiranta. Opet, hvala Bogu, imam široku familiju, oni su mi pomogli dosta u tome. Visina primanja tada u 2009. godine kad sam ja krenuo sa ovom djelatnosti da radim, a 15. marta 2010. izvanično na ovoj lokaciji, bila je oko 160.000. Moja dužnost bila da svakog mjeseca plaćam radni staž i sve ostale doprinose koje idu u to i samim tim se na taj način vraćaju ta sredstva. Znači, jedan vid bespovratnih sredstava. Na njegovom radnom mestu je svaki dan, bez obzira na velike vrućine, kišu ili sneg. Samo ponekad ga menja mlađi brat. Lokaciju je, u šali kaže, strateški izabrao. Kada je došla ideja kod mene, odnosno kada je bila već prisutna da ja krenem da se bavim s ovim, prvo što sam vidio jeste ovaj deo, jer blizu je fakulteta, nema nikog slične ove delatnosti i prva pomisla je bila ta, sam sam ovde i što da ne. U prvim danima Branimiru nije bilo svejedno na novom radnom mestu, jer je Liman 2 ipak deo grada u kom nije odrastao i nije poznavao mnogo ljudi. Ali ljubaznošću je prevazišao sve barijere i stekao verne kupce. Volim da saslušam čoveka, eventualno savjetujem ako ja mogu u nečemu da savjetujem. I više ljudi dođu ovdje zbog nekakvog problema pa se ispričamo, pa tek onda nešto kupu. Tako da mi dobro je, meni i njima. Prosečna najniža zarada u Srbiji iznosi oko 20.000 dinara, koju prima oko 142.000 radnika. Po zvaničnoj statistici, najmanje 55.000 naših građana na kraju meseca ne prime ni jedan jedini dinar. Savet za sve one koji traže posao je da ga mogu potražiti i preko specijalizovanih internet sajtova za traženje posla. Jedan od najposećenijih je svakako poslovi.infostud.com. Sonja Kmezić, direktor Infostudovih sajtova za zapošljavanje i ljudske resurse, rekla nam je da je sajt nastao iz studentske želje da se na jednom mestu objedine informacije o stipendijama za studente i programima vezanim za studentska putovanja. Ako smo krenuli od studenta, pa je tako o edukaciji studenta i tome slično i neki prirodni korak je bio posao. A isto tako, te godine, to je 2000-ih početkom, nije bilo uopšte u Srbiji sajtova koji bi se bavili tom tematikom. I u suštini na internetu je bukvalno postoje neki prazan prostor i korisne su informacije tako lako dostupne svuda i onda smo odlučili negde da prebacimo sve te informacije iz nekih štampanih medija na internet, što je negde u narednim godinama sve više postajalo interesantno svima. Osnivači sajta bili su Stefan Salom i Branimir i Branislava Gajić. Svako od njih se bavio drugim poslom, a sajt im je bio, kako kaže Sonja Kmezić, usputni posao. Kako je priča oko sajta infostud.com postajala sve ozbiljnija, potpuno su se posvetili tom projektu. Vremenom, sajt je počeo sve više da širi svoju delatnost. U suštini Infostud se prvenstveno bavi oglasnim sajtovima i onda smo gledali u koju nišu prosto možemo da uđemo, a da to bude interesantno i da možemo da napravimo dobar sajt koji će postati negde lider u svojoj oblasti. Tako da smo se krenuli proširivati, obrazovanje od uvek postojalo, tako i zapošljavanje, pa je to krenuo automobilizam kao polovni automobili, pa putovanje, tako da smo negde u različitim godinama, u zavisnosti od trenutnih okolnosti, se proširivali na druge biznise. Od 2000. pa do danas Infostud se dosta razvio, od usputnog posla pa do ozbiljne kompanije. Sonja Kmezić kaže da su osnivači dosta čitali stručnu literaturu i raspitivali se oko zakonskih propisa kako bi osnovali Infostud. Osim toga, jedan od osnivača je tada bio na visokoj funkciji u banci i negde po prirodi svog posla je znao sve to u velikoj meri, tako da nam je i to dosta doprinulo. Snalazili smo se bukvalno, a sada već i druga priča je tako sada se to radi na nekom sistemskom nivou. Oko 38.000 zaposlenih imaju mesečne prihode koji iznose manje od 15.000 dinara. Svi oni su daleko od prosečne mesečne zarade koja u Srbiji iznosi oko 40.000 dinara. Istovremeno, oko 55.000 preduzeća ne uplaćuje poreze i doprinose za svoje radnike. Ena Begić iz Subotice bavi se manikirskim poslom već 7 godina.
Od hobija pa do posla od kojeg može pristojno da se zaradi. A sve je počelo, kako kaže Ena, sasvim spontano. U nekom butiku i normalno kao i svaka žena sam se uređivala, pa između ostalog i nokte. I onda su žene to primećivale. I kao, ko ti je to uradio? Pa kažem sama. I ja sam bila iznenađena. Pa kao, hoćeš meni? Pa kažem, hoću. I to sam tako naplaćivala po 100 dinara, nešto simbolično. I to se razvijalo. Kupovala sam deo po deo, četkicu po četkicu, boju po boju. I onda su te devojke kao, pa što ne radiš nokte? Što to ne počneš da radiš? Pa kažem, ajde, dobro. Svoju tehniku je usavršavala i posle 5 godina počela je da radi i kao edukator za jednu estetsku akademiju iz Novog Sada. Oni su me dodatno obučili da to sve bude na jednom profesionalnom nivou. I eto, sad radim u smislu da obučavam druge da rade isti posao. Ena kaže da konkurencije uvek ima, ali da je ona samo podstiče da i dalje napreduje. To je takav posao da je u stvari to nešto što te gura da ideš napred, da budeš bolji, da budeš jači. Uvek postoje neke nove stvari koje treba da ispratiš i to je ono što diktira neki dobar tempo. Da to sve bude zanimljivo i da uživaš između ostalog u poslu. Uređivanje noktiju po mušteriji može da traje od 1 pa do čak 3 sata. Poslednje što sam radila sam 7 sati. To nema pravila. Zavisi koliko ko to može i želi da pretvori umetnost, koliko mu je to biznis. Ako mu je biznis, isključivo biznis, onda to za pola sata završi, to bude zadovoljavajućeg izgleda i to je to. Sad, ako ima nameru da radi ovo što ja radim, da obučava nekoga, da to bude i da kažemo neka umetnost, onda treba da se posveti vreme jer normalno ne može na brzinu. Dnevno kroz njen salon prođe 7 devojaka, a kaže da posle svega i dalje ima vremena za privatni život. Nema radnog vremena zato što je to posao takav da u principu uvek radiš za sebe i ja bar nikad nisam gledala na radno vreme, nego ako imam devojku koja želi nokte, ja to odradim. Drugo, sad ako slučajno imam obaveze neke ili sam premorena pa znam da neću uraditi posao kako treba, onda odložim to za neki drugi dan. Zbog jeftinog materijala, slabih kontrola inspekcija i toga što se ovim poslom bave i neki koji mogu da upropaste nokte i ugroze zdravlje, Ena kaže da je sve to razlog zašto je cena dosta niža u odnosu na onu kolika bi trebala da bude. Nemaju realnu predstavu koliko vredi zapravo taj posao. I nažalost kreću se od 400 dinara pa do 2500, 4000 dinara. Zavisi ko šta nudi i koliko ceni svoj posao. I naravno zavisi od toga šta mušterija očekuje. Od posla kojim se bavi, kaže da može sasvim lepo da se živi i u Srbiji. Devojke kad dođu tako recimo kod mene na nokte pa vide kako se to smenjuje, kako je to, da kažemo, mašina jedna, pa misle, wow, kako je to dobar posao, ali ja sam se morala mnogo truditi da dođem do toga da ja stvorim takav krug. Morala sam ponudim i kvalitet i estetiku. Tako da nije baš tako lako, ali ako neko ima volje i talenta, naravno da je moguće i možda jako lepo da se živi. Ajde, ja recimo naplatim 700 dinara tu neku uslugu koja je standardna. I ako pogledamo da od 5 do 7 mušterija dnevno prođe, onda je to, ja mislim, jako lepa cifra za, ajde da kažem, naše neke standarde danas.